Parte dolazi na način Munetsuki. Ne, svi se znaju dođe. Pustio sam ga, znači tehnika se ne radi ovako, samo sam mu pokazao da prepozna tehniku da bi mogao da se čuje. Tehnika se radi tako što se mogu. Kad vi ne znate gdje dolazi to, i onda glavom da je preusmerite ispred vas. Znači nije ovo, ovako sad ne mogu da uradim ništa i ovo mi je ispred stomaka, nego kada uđem, moram ovo da budem tamo. Znači gledajte, prvi deo je ovaj. Izvrta, čekate, sad. Pri čemu ne treba da gurnete tamo, treba samo da uradite ovo u smeru njegovog kretanja. Jer ako gurnete tamo, on će da se okrene pa će da vam vrati taj nož ovako. Znači ovo je u ovom smeru, ovako. Ova druga ruka ide ovdje, odmah. Da li vidite? Ovo dalje nastavljam, gledajte. Kad ova ruka dođe, kad sklopite prste, srednji i domali prst dođu na kraj noža ovdje. Ovako. Znači upamtite ovo. Znači prvi deo je ovaj. Ovako. Nije bitno. Srušao. Pravi. Jedan, dva, ova ruka sa laktom dole i ramenom dole ide ovako na čelo. Znači, to je tri. Znači, gledajte. Jedan, dva, tri. Češ jedan. Jedan, dva, tri. Ovo samo pokazuje na deo tehnike, ali moje telo ne stoji u ovoj poziciji, ovo je pogrešna pozicija mojeg tela znači prilikom izvođenja ove tehnike. Ovo nije tačna pozicija mojeg tela. Ja vam samo pokazujem sada šta ruke rade. Pogledajte, jedan, dva, tri. Pravilno je da vaše telo mora proklizat partnerovu osu. Da vidite gdje se ja sad nalazim. Znači ovo je prava pozicija tela. Pa vidite, ja proklizavam njegovu osu. S tom prilikom je ova ruka ovdje. Ova ruka, pošto je već tu, pusti lakat da padne dole. Kad lakat padne dole, ja sam sada telom iza njegovog lakata. Da li vidite? Tako da sam blokirao njegovu ruku, on sada ko će povuče ruku nazad, ne može od mog tela. Ovo stoji ovako, i sada, pošto ova moja noga s ove strane ide još tamo dizana dole. Znači, kao u vežbi sajuću jaku indo, treba da potone kuk na dole. Još jednom, lete. Kuk tone dole. Lete. Znači, posle ovoga, kad ste došli ovde i kad je ova ruka uradila ovo, ovaj lakat ide dole i vaše telo tone. Ova ruka mora da zadrži ovo sa ove strane tela. Ne ovdje kod stomaka da vas iseče. Ovdje mora da. Znači gledajte, ide strana, gledajte. To je vidite, odavde ovo i sad to ne. Kazao sam da ruke idu 1, 2, 3, i onda ono kad potonete je 4. Međutim, to je pogrešan ritam ruku.
Znači, ritam 1, 2, 3 nije dobar iz više razloga. Između osnovi, jedan od razloga je ako uradim 1, 2, a ne odem dovoljno tamo, možemo udariti 3 drugom rukom. Međutim, pokret ruku treba, ona tri, prva tri pokreta se sliju u jedan. Pogledaj, ovo je jedan. Da li vidite? Jedan. Jedan. Sad je dva kad potom. Znači, jedan. Ovo je sve jedan. Jedan. Pravite. Hoćete ovom rukom da ovako srušite partnera, ovako. Ako on to ne da, vi ne možete tako da srušite. Zašto? Zato što on stoji ovako. Ovako stoji, vi radite ovakav pokret, očigledno je da ovakav pokret seče njega koji stoji ovako. I naravno ako on neće padne što bi pao. Taj pokret je od ozdo na gore i jednog momenta moja ruka stane odavde, čak i iako mu se glava savila, ja više rukom ne mogu ništa da uradim. Ne bacaj da ta ruka, vidjet ćete kasnije. U ovoj poziciji, kada uradite ovo i ovo, više ruke ne mogu da urade ništa. Ovde ruke stoje. Odavde, samo ova noga kliza i kuk tone. Znači ovo sve držite, ovo tone i njega baca kuk koji tone. Ne baca njega ova ruka. Znači ruke zadrže poziciju i onda samo potone. Evo je. Isto. Ne baca ga ova ruka. Bitno je samo da oba lakta budu dole i oba ramena budu dole. I da ga praktično delimično razapne. I onda potone kuk. A nož ostane sa strane, neizprestno vas. Stavi. Morate čekate. Znači ruka kojom uzimate nož stoji vam ovako i partner vam odavde odvuče ruku tamo. Ako se sećate kod vežbe funekogi undo, idete tamo pa ovako, tamo pa ovako, ako se sećate. To znači u ovoj poziciji kad bi ostavio ruku, kad bi došao ovde, ruka bi stajala ovako. Znači iz ove pozicije ovo i ovo, kad bi ovo ostavio sve i okrenuo se, moji laktovi bi stajali ovako u odnosu na moje telo. Znači, laktovi bi prošli bočnu liniju tela zato što su mi šake na bočnoj liniji tela. Ovako. To znači, vaša ruka mora stoji ovako. Ne stojite ovako. Razumete, jel? Znači, pogledajte. Ovo i ovo, kad se okrene, moji laktovi stoje ovde u poziciji gde dođe. Dođe lagano, pogledajte. Znači, posle ovoga nije ovo, jer u momentu dok on pada, on vam vuče ruku za sobom. Ruka stoji u ovoj poziciji, pogledajte. Da li vidite kako ga održi? Ovo stoji ovako i kad potone, on ne može da odvuče moju ruku jer je moje telo tu. Razumete, on vuče ovako, ovamo, ali ne može da odvuče ni moje telo tu. Probajte. Brid, ovako, u početku da se ne biste povredili, razumete, jel? Međutim, ruka ne stoji tako u tehnici. Znači, nije ovo, ovo, pa ovo, nego ruka stoji ovako. U ovoj poziciji, pusti ovo sad, nije bitno za sada, probat ćete prvo ovakvu vežbu, odavde kako nastavite nadlanicu na partnera, treba da uradite ovakav pokret s globom. Znači ovako. Znači, kako naslonite na njegovu glavu, uradite ovakav pokret. Ovako.
pri čemu lakat je rame ostavio dole, i kada to uradite, potone vaše telo. Gledajte, znači stavite ovako, probajte vežbu, stavite ovako ruku, uradite ovo i sad potone. Probajte. Onda tehnika izgleda ovako. Ja sam pustio nož da vidite da posle ovoga ovo pada. Naravno, nož se zadrži, ja? Dajte. Pravim noža, partner dolazi brzinom koju hoće i radite tehniku. Morate da čekate. Jedna ruka, druga ruka, tamo. Sad ćete probati da tehniku uradite samo prednjim rukom, bez ove druge ruke. Tehnika tada izgleda ovako. Naravno, ja sam vrati se lagano. Posle ovoga, ja sam ostao ovde, zastao sam, tako da kad sam uradio ovo, njegov nož je prošao ovom. Naravno, to nije ta pozicija tela. U ovome, ja moram ovde već da prođem, vidite, tamo mu ostaje ovaj nož. Pošto bi bilo ovako, vidite gde mu je nož kad pada. Da se ne biste udarili, ova ruka ide do ovde i vraća se. Znači, u tom prolaženju mog tela tamo, moja ruka bi posle ovoga uradila ovo i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Znači, morate da ga dignete, gledam samo, dignete ga ovim, da vidite kako je uradio ovaj pokret. Znači, uradite pokret ka njemu, na dole, i to u njemu izaziva ovaj pokret. U toj poziciji vi ulazite. Vidite, na druga strana gledajte. Tako da ovo, kad bi pao, vi biste već prošli nož, ne bi mogao da vas seče nigde. Znači, probat ćete ovako, staćete polako, dole. Da li vidite gde sam vratio ruku? Dole. Naravno, moje telo putuje tamo. Tamo i moje telo putuje. Znači, kretanje bez tebe je ovo. Dole i nazad. Gledajte. Dole. Evo druga strana. Dole. Dole. Probajte. Ovo i vratite. Parte se štiti od toga tako što pade. Da se ne bi desilo da mora da bude lagano samo. Da ne mora da bude ovo i dok vaše telo prolazi tamo, može da se desi da ga udarite, on se čuva tako što pada. Znači, takva tehnika izgleda ovako. On se čuva tako što pada. Ovo može da se uradi na još jedan način, pošto je njegov tok ovakav, ne idem ka njemu da izazovem jače usmerenje tamo, znači ne radim, ne moram da radim ovo, pa gore, mogu da uradim ovo. Da vidite, opet je krenuo. Šta sam ja uradio? Ja sam sad pokrenuo ruku u smeru njegovog dolaska. Gledajte. Vidite. Probajte. Koje je malo veće od jednog koraka. I prvo ćete uraditi, znači, prvo ćete uraditi tehniku sa ovim izazivanjem njegovog pokreta gore pa prolaskom, a onda ćete uraditi tehniku sa ovakvim izazivanjem njegovog pokreta i prolaskom. Morate da čekate kad je skoro stigao, znači uzmerenje kroz njega i čekate.